Dolazim iz Libije, Libijac sam. Živao sam u Libiju dok sam imao 4 godina, pa sam preselio u Kanadi. Tamo sam živao 3 godine. Tamo su mi rođeni dva brata koje imam i mislim živim već u Srbiji skoro 13 godina. Trenutno bavim se grafički dizajn, student grafički dizajn. Došao sam ovde kad sam imao 7 godina, 2010. kraj 2010. I mislim, na početku bio do nekog normalno, ja sam bio u engleskoj školi na početku, zato što sam počeo da učim engleski u Kanadi, pa mi roditelji su rekli da najbolje jeste da nastavim to. Pa sam na početku bio na privatnom školu, pa sam bio više okružen sa ljudima koji su već znaju engleski, pa mi bio lakše. Sad, posle par godina, tata mi je rekao da je najbolje jeste da krenem u srpsku školu, zato što u budućnost vrata vidi da ćemo živjeti ovde veoma dugo. Pa sam, tada je bio malo drugačije, zato što svi ljudi oko mene su pričali srpski, ja nisam znao srpski na početku. Sad, jeste taj učenje srpski bio teško, doneklo, ali mislim, ja sam više učio srpski ovako napolje sa drugarima, što sam više pričao, što sam više probao da kao razgovaram sa ljudima, sam više učio jezik i mislim, posle sam skontao i kultura kroz jezika, zato što mislim, svaki jezik ima taj kultura, kako se priča, u njihovi način. Pa, preko toga sam, na početku bio malo teže, ali posle bio baš, kako bih rekao, prirodno. Pa na početku ja sam imao baš dobar profesor srpskog, koji mi je iz početka učio iz azbuke, baš iz basic delovi i baš je bio polako sa mnom i baš je bio dobar profesor u osnovnoj školi. Sad većina pola odljenja u osnovnoj školi nisam baš imao toliko neke razgovore s njime, ali baš na početku sam našao već 2-3 drugare s kim sam baš pričao, zato što znali engleski i pomogli su mi srpski da učim polako, kao preko, na primjer, igrice što smo igrali, što smo pričali ovako van škola. Pa, iskreno, nije bio nešto baš teško da se ulazi u tom društvu. Bili smo svi baš mali, imali smo šta možda 11-12 godina, pa ja mislim da to nije bio nešto kao wow za njih. U neki smislu nisu mi videli kao baš ono nešto drugačije nego osobu, mislim, drugari s kim sam ja družio. Bile su ti momente gde su, do nekolo smo imali fore, jedno drugo, zbog taj razlog zašto nisam iz Srbije, ali generalno sa ljude s kim sam ja družio, ja nisam video neki drugačije kao ponašanje prema meni nego prema sa drugim ljudima. Pišao sam 10. gimnazija kod DAS gimnazija Mihajla Pupina u Novom Beogradu. Tu sam upisao zato što jeste bio bilingvalni odeljenja, gde je trebalo kao 50% da bude časova na engleskom i 50% na srpskom. Gde je u mojoj glavi bio super što mogu i na srpskom i na engleskom da učim stvari. Iako mi je bio na početku, na srednji dalje, nisam znao najbolji srpski. Nisam znao kao perfektno, mislim, dalje ne znam perfektno srpski, ali bio mi lakše, na primjer, ako nešto nisam znao na srpskom, da mogu na engleskom da razgovaram sa profesori, jer razumeli su me i mogli su da mi ocenjuju i na engleskom. Pa sam upisao 10. gimnazija zbog taj razlog. Mislim, generalno, super je škola, super su profesori. Većina profesora koji sam imao u srednjoj školi su baš super. Baš sam mogao da pričam s njima i na srpskom i na engleskom i nisu mi ponašali neke drugačije nego drugi džaci. Jeste teško, na primjer, na početku da razumeš kulture, srpska kultura, zato što jeste veoma drugačije, mislim, generalno balkanska kultura. Jeste malo drugačije, na primjer, nego u Libiji ili u Kanadi, gde sam većina života živao pre toga. Ali, ja bih rekao, jeste kultura. Jeste kultura u neki način da može da se smeje uvijek na loši, kad smo na lošim mjestima i loši odnosi sa ljudima, uvijek može da neka šali. I uvijek nije nešto ozbiljno. Uvijek, iako razgovoreš u neki ozbiljno način, nije baš ono, kad, na primjer, psuješ ili tako nešto, ne uzimaju baš ozbiljno, kad, na primjer, u drugim državama.
Pa kultura bih rekao, kultura je veoma fascinantno i veoma opušteno. Pa ja sam na početku upisao ekonomski fakultet i bio sam godine dana na ekonomskoj i posle sam skontao da to mi još nije išlo, mi nije bio zanimalo toliko zato što sam ja završio gimnaziju pa nisam bio siguran šta sam hteo posle toga. Pa posle malo razmišljanje, trenutno na smeru grafički dizajn gde treba ovaj kraj meseca da završim i spreman je da upiš za drugi fakultet. U slobodno vreme ja se bavim taj grafički dizajn i sam, kao freelancer, i video editing isto, što su mi bili zanimljivi iz početka, kad sam bio mlad. Ja sam to učio sam, kući, pa mi je uvek bio zanimljivo. Mislim, trenutno isto trenirao sam boks, na primer, to su mi isto jedan interesantan hobi koji sam imao. 7 godina sam trenirao tu, bio sam pomoćni trener isto. Muzika isto volim, music engineering i produkcija mi uvek zanimalo. Mislim, sad sam polako počeo tome da se razumem bolje, ali sam uvek pravio i pesme kad sam bio mali i tekstovi napisao i produkcije i mixing engineering sam isto radio sam. Pa muzika, grafički dizajn, video editing i sport generalno. Pa ja bih rekao da je najlakše jeste da budeš opušten i u neki smislu i da ne uzmeš ništa ozbiljno. Zato što ako neko, na primer, neko pravi fora ili tako nešto, to je, moraš da uzmeš kao šala, kao ne ozbiljno. Zato što, kao što sam rekao, kultura jeste tako ovde. Da možeš da šališ sa svima, možeš da kažeš bilo kao i niko neće da ti uzme ozbiljno. I jeste da najbolje jeste da budeš opušten i da samo probaš da pričaš sa ljudima. Niko neće da ti u neki način, mislim, naravno, postoje i loši i dobri ljudi i ljudi ko žele odnose sa drugom države i drugim ljudima i ko ne želi, naravno. Ali generalno da ne trebaš da budeš, da imaš, kako da kažem, da imaš strah. Strah da ulaziš u novo društvo ili da pričaš sa ljudima zato što većina ljudi žele da pričaju i žele da saznaju nešto novo u kulturi, u drugim kulturi, u drugoj državi i drugim ljudi generalno.